Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Sila Turkoglu izgleda dobro će se proslavi u seriji Šerbet od brusnice s obzirom da rating serije, kao što je bilo i očekivano, iz epizode u epizodu je sve bolji i bolji i interesantniji i interesantniji. Ali, ono što je još i interesantnije je da je bivši kolega iz serije Manet pohvalio Silu Turkoglu, a u pitanju je Arif Baba, osoba koja je bila glas razuma Sile i Halil Ibrahim Džejhana, bar što se njihovih uloga tiče u seriji, uvek ih je mirio i savjetovao. A ovoga puta on se oglasio na društvenim mrežama i odao je zaista priznanje Sili Turkoglu, gde je napisao jako lepe i pozitivne reči vezano za nju. Njih dvoje su uvek bili u dobrim odnosima, čak kada je Sila napustila seriju Emanet, on je i dao njoj podršku i bio je na njenoj strani kada malo ko je bio iz te serije. Međutim, ovoga puta osvanula je i predivna poruka Arif Babe sa puno podrške Sili Turkoglu. A ona, naravno, da nije ostala ravnodušna sve ovo, već mu se i zahvalila.